i da je na jednom stalku bio živi papagaj koji je imao 80 kila žive mere. Taj papagaj samo što nije pukao na kraju. Nikad nije slušao narodnjake tada. I ako ti slušao narodnjake, ti si bio seljak, nisi mogao da nađeš ribu. Poznat po tome što sam rasturio 5-6 bendova da bi dovukao ljudi iz tih bendova u svoj bend. Svaka ulica je imala svoj bend i prosto to je bilo normalno. Metalci su štroke, narkomani. Da li ako svira speed metal ne valja, on nije omladinac. Ovi drugi rade gudro i oni su fini. Pa underground je nama bila crkva. Niš mene u principu mnogo podseća na, na Seattle. Devojčice na koncertima, žurke, posle svirke underground. Tad sam bio u fazonu samo gitare postoje, elektronike, ne znam, fancy. Mi smo bili nešto što ne znam kako nije uspjelo da prođe. Jednostavno, bacite kamen, nema talasa. Čini mi se da je sad više ono kao je večeras je dobra tezga, bit će 10 evra po glavi pa ajmo da sviramo. Svira onaj koji iza leđe ima partiju. Oni neka se plaše, a ja idem. Dobimo feedback od publike, nama je to, znači, nemoj zašto nemamo gitaru, svirat ćemo na taramu. Nisu upravo oni koji kažu da je rock'n'roll mrtav. To je rock'n'roll u Nišu.